Nastavljamo priču o ovome gradu, o životu u Beogradu i svakako prethodna nedelja obeležena polaskom u školu najmlađih, ali dakle i svih onih školaraca i deca koji idu u srednju školu, treba se vratiti u stare tokove, radne navike se moraju nekako obnoviti, ali kako steći radne navike, kako motivisati, kako roditelji da najmlađe, dakle ove prvake motivišu, ali kako i da motivišu stariju decu, pričamo u narednim minutima, pa i srednju školu. Školci sami sebe da motivišu, zašto da ne. Olivera Ptica sa nama u studiju u emisiji za Beograd, trener životnih veština i autorka izdavačke kuće Laguna. Dobrodošli. Bolje vas našla. Vi ćete organizovati ove radionice, dakle, sa ovakvom temom, ali kako je došlo uopšte do formiranja radionice i uopšte do toga da se pozabavite ovim pitanjem? Znate šta, prvi put ovakve, ne radionice, nego seminare sam ja držala s jednom koleginicom pre neki 15-20 godina. I od tada je to, da kažem, ta naša organizacija jako evoluirala u smislu da smo shvatili da treba da se ubaci jedan element koji nemaju, da kažem, obično nije prisutan kod tih obuka, a to je da se uvedu tehnike kojima ćemo eliminisati sve prepreke koje stoje između nas i procesa učenja, odnosno veštine uopšte ovladavanja. Dobro, sad ima tu razne tehnike, mape uma, ubrzano čitanje itd. E sad, šta je tu važno? Ta promjena u stvari se odnosi na sve te sadržaje u našem umu, a pre svega lenjost, za koju ja ne volim da kažem da je lenjost, nego prosto odsustvo motivacije, s kojima nekako treba da izađemo na kraj. Mi to konkretno na radionicama, zato se sad to i zovu radionice, ja seminar uopšte više ne držim, jer seminari podrazumevaju mnogo naše priče, znači mojih predavača i mene, a malo učešća ovih polaznika. E sad, radionice podrazumevaju to da oni svakom tehnikom, znači organizacija sopstvenog vremena, ja volim našim rečima da kažem, to je ono čuveno time management koje je vrlo značajno, znači organizacije i za decu i za srednjoškolce i studentima i stare ljude, za svakoga. Onda tu su mape uma, tu je ubrzano čitanje i tako dalje i tako dalje. Sve su to neke tehnike kojima treba ovladati jer nam one olakšavaju proces učenja. I to sve može za jedan dan u onoj elementarnoj formi koliko je nama potrebno ako nećemo da idemo na takmičenje brzog čitanja, nego za naš proces učenja. To je više nego dovoljno, ali zašto se ova radionica zove naučite, odlučite da učite? Zato što možemo mi sve lepo da naučimo i da tog dana izađemo iz te slušalnice, amfiteatra, gdje već budemo držali. I onda nismo odlučili da to znanje primenimo. E, zato u tom drugom delu radionice mi radimo na povećanju motivacije naših polaznika, na licu mesta, kroz razne vežbe, tako da oni kada izađu odatle, ne samo da su stekli neka značajna znanja koja im olakšavaju proces učenja, nego su, Boga mi, podigli svoju motivaciju. Kažete, lenjost je jedan od velikih uzroka, pa i nezadovoljstava. Dakle, kako motivisati sebe onda kada motiva nema spoljnjeg? Dakle, u svim segmentima života, ne samo kod učenja. Da, uvek je najbolje, ja se šalim to sa ovim mlađima, pogotovo da imaš taj neki svoj unutrašnji motorčić koji te pokreće. Ja se nekad šalim i u individualnim sesijama sa decom, da prosto, kažem, ako hoćeš svoje roditelje da skineš s leđa, nemoj da te oni organizuju i motivišu. Ajde, nađi način da ti sam sebe organizuješ i sam sebe motivišeš. Naravno da je tih raznih načina samomotivacije, da kažem, što je suština u stvari procesa emocionalnog sazrevanja, ima ih jako, jako puno. Ali ja bih sad mogla, recimo, da istaknem ono što je najznačajnije za našu motivaciju. To je da ako se radi o osobi koja je, da kažem u naročito, kaže izrazito lenja. Znači, koja je kao spomenik. Gde ga ostaviš, tu ga nađe. Znači, nigde se nema ništa. Tu moraju navike postepeno da se uvode. I ja uvek kažem ljudima, ne budite strogi prema sebi, što ne znači, ne treba da radite na sebi. Ajde, idemo polako, danas da uvedemo jednu naviku, neka je to 5 minuta neke aktivnosti i tako dalje. To je jedna stvar. I druga stvar, pošto nam je najteže da se pokrenimo kada smo u stanju potpunog mirovanja, druga važna stvar je da potpuno, da sve vreme sebe držimo negde u trećoj brzini, da kažem, od recimo nekih 5. Da se ne staje.
Ali da, to se vrlo lako postiže, ne sad da mi budemo radoholičari, nego da uvedemo neke prijatne, čak dnevne rutine. Znači, ujutro kad se probudimo da uvek imamo iste rituale. Da li je to šetnja kućeta ili šetnja sopstvenih nogu. Aha. Da li je čitanje, onaj jedan zlatan sat ujutro, čitanje neke korisne literature, gledanje nekih dobrih videoklipova i tako dalje. Raspremanje sopstvenog kreveta. Evo, danas sam jedan simpatičan članak videla na internetu, procenjuje ljude na osnovu toga da li nameštaju svoje krevete ili ne. Šta kažu? Pa ja ne bih baš rekla da tako ljudi mogu da se procenjuju, nego prosto naše trenutno raspoloženje. Pa zaista mi, ako ujutru kad se probudimo, nameštamo svoj krevet, to znači da smo momentalno u tom top speedu. Ali mogu da kažem ono što je značajno za naše gledalce. To je navika, međutim, šta je jako dobro? Jako je dobro da se uvede navika raspremanja kreveta, jer ja kad ujutru ustanem, za sobom raspremim krevet, svom podsvesnom umu ja sam poslala, ja i bilo kod nas. Da raspremam život. Znači, ja raspremam život i moj radni dan je počeo. Hoću da budem aktivna, hoću da saznajem, da se nečim bavim, da budem korisna. Jer dokle god je taj krevet onako još uvijek, da kažem, ne raspremljen, nego nije namešten, znači to je poruka, a možda i ne moraš, vrati se još malo, vidi kako sam udoban. Imaš izgovor. A mogu da kažem, jedan od uzroka depresije, kad ljudi, upravo to se zabranjuje ljudima koji su u depresiji, to je jedno od osnovnih pravila, kaže ujutru se kad se probudiš, nikako se ne vraćaju u krevet. To je smrt za depresivce. Tako da, eto, ako neko sluša ko ima problema s depresijom, ustajte što pre i nameštajte krevete za sobom. Kažete, ne budimo strogi prema sebi kada radimo na sebi. U Srbiji danas se može reći da značajan broj ljudi radi na sebi. Šta zapravo znači? Dakle, pojave se ti unutrašnji policajci, odnosno ta očekivanja da će biti mnogo brže bolje nego što se zapravo dešava. Šta u tim situacijama? Kako ne biti strog prema sebi? To je prosto vratiti se jedan korak unazad. Kada vidimo da smo bili prestrogi, da su nam previsoki bili zahtevi, pa ih zbog toga nismo ispunili, to ne znači da smo neuspešni, nego samo da smo preskočili usput neku stepeničicu. Znači, prosto ako nam je do tada bio cilj da svaki dan odradimo 10 jedinica nečega, smanjimo na 5. Pa ćemo posle postepeno da povećamo. Strpljenje, dakle. Jasno, i lagano. Kada govorimo o motivaciji i učenju najmlađih i ovih malo starijih, kako komentarišete roditelje koji stalno sa decom uče i proveravaju i dakle da li je sve urađeno? Gde se formira taj dečiji osjećaj odgovornosti da sam uradim domaći zadatak? Da vam kažem, jednom prilikom ja sam mog prijatelja i recenzenta moje knjige Pronađi svog anđela čuvara, profesora Vladetu Jerotića, pitala, recite mi, znate što mene zanima, kako ja sa mojom decom sada da utvrdim gde je ta granica moje kontrole, a gde počinje teritorija njihove slobode? A on je rekao, sad ste postavili najteže pitanje koje može neko da postavi o vaspitavanju sopstvene dece. Ja mogu samo da kažem, logično je da deca kada su mala imaju veći stepen kontrole svojih roditelja nad sobom. A kako vreme odmiče, mi treba tu decu da osposobljavamo, da oni stiču te neku teritoriju, da osvajaju teritoriju svoje slobode kroz sopstvenu samostalnost. Već dete od 3 godine može da na neki način namesti svoju sobu, recimo, i može da radi mnoge druge stvari. Da podsjetim, što više stvari deca rade sama, to je više jača njihovo samopouzdanje. A mi često svoju decu iz prevelike ljubave osakatimo i onesposobimo za život. Dakle, što se tiče procesa učenja, naravno, deci u početku treba pomoći, ne u smislu da mi sedimo non stop da učimo sa njima, nego im objasniti kako se uči. Pa ako treba prvo i sebe možda edukovati, možda je ovo idealna radionica za mame, da se mame izedukuje, pa jer mi radimo sa decom trenutno od 11 godina naviše. Znači, sa osobama od 11 godina. Od 11 godina u individualnim sesijama, a od 15 su radionice. Znači, mi smo tamo stavili u reklame od 15 do 115 godina. Posle 115 ljudi imaju za džabe, pošto žele još uvijek da rade na sebi u tim godinama.
I ono što je jako važno, ako mi konstantno radimo sa našom decom, to je isto kao da i kad više to ne treba, a vrlo brzo ne treba. Znači to samo na početku. Šta onda to znači da kontrolišemo više nego što... To znači da ste vi detetu koje je već sposobno da samo pliva stavili tri pojasa za spasavanje. Mislim, čemu to? Sam tim manje i veruje u sebe dete nekako čini se. Ono manje veruje u sebe i ono postaje nesposobno da proces učenja pristupa samo. Dakle, nama je cilj, kako je to lepo rekao Khalil Gibran, naša deca nisu naša deca, ona pripadaju životu. Prema tome, naš zadatak je ne da ih onesposobljavamo, nego da ih osposobimo za život. A to znači da im mi samo pokažemo kako se nešto radi u prvoj fazi, pa onda u drugoj fazi oni to isto rade, malčice pod našom kontrolom i gotovo, ptičice već... odlepršala iz gnezda. U radu sa ljudima kojima je neophodna, hajde da kažemo, neka mala korekcija u ovom pogledu, što vam se čini kao najveći problem danas u Srbiji, u Beogradu? Na što se ljudi najviše žale? Mislim da je najveći problem, a da su ljudi svesni toga i da se na to žale, rekla bih pre da ne, to osvešćuju sesijama i na ovakvim radionicama, to su neke ukorenjene navike. Jer zapravo ne postoji ni jedno znanje koje mi nudimo u našoj školi ličnog razvoja i u bilo kojoj drugoj takvoj školi, nekoj instituciji, koju prosečna osoba ne može da nauči, niti veština koju neko ne može da ovlada. Radi se samo o tome da prosto ljudi su navikli da određene stvari rade na izvestan način. Neka uverenja. Pa i da uče na pogrešak. I da uče. Ali ja prvo moram sebe da prozovem, što kažu mladi, jer ja se sećam kad sam ja prvi put prošla tu obuku iz mapa uma, koju danas radim sa svojim polaznicima, ja sam savršeno ovladala pravljenje mapa uma, došla sam kući i vratila se na stari linearni sistem. I tako opet, i tako opet. I to mi je trebalo vremena poprilično da sam na kraju usvojila, a recimo samo to jedno znanje. Vi nemate pojma koliko može studentu i učeniku i bilo kome koji je u procesu učenja može sate i sate učenja da mu uštedi samo ako odvoji na našoj radionici bukvalno 90 minuta i ovladao je veštinom i već je isprobao i video da ume da radi. Zašto ne posvetiti 90 minuta učenju jedne tehnike koja će sate, pa kad se to sve sabere, dane i nedelje u toku godine da nam uštedi. Uštediti i činiti lepšim i boljim. Znate, meni, ono kad vidim one reklame, naučite da učenje je zabavno, volimo da učimo, ne, neki ljudi nikad neće voleti, prosto, mislim, da uče ono što... Neće voleti da uče ono što ih ne zanima. Ma niko ne voli da uči ono što ga ne zanima. Ali ja mogu da kažem da prosto te radionice pomažu da čoveku to učenje bude lakše i da za kraće vreme više nauči, što je najbolja vest za ove đake, učenike i studente. Znači, moći će više vremena da uživaju, da posvete svom nekim drugim aktivnostima, zabavnijim od učenja. Verujem da smo mnogi gledalce zaintrigirali, što roditelje, što ove od 11 godina pa na više. Kako da vas pronađu za sam kraj emisije? Naše radionice, na brzinu ću reći, samo su poslednja nedelja septembra i vikend. Poslednji vikend septembra i poslednji vikend oktobra. I mogu nas naći, kao i uvek, na mom sajtu www.olivera.ptica.com. U našoj školi ličnog razvoja čekamo ih za te radionice, moja tri predavača i ja, i radujemo se napred što ćemo raditi, mi uživamo u tim radionicama i nadam se da će uživati i naši polaznici. Svakako, hvala vam puno, Olivera, na izvornom vremenu. Hvala vama.